šta je Vita izmislila? Da li planira da ukrasi automobil? Napravit ću najmekši i najlepši auto na svetu. Sav roze. Da, čak i vrata. Biće prelepo. Super. Imam savršen auto, a niko nema takav. Zar nije lep? Jo. Pa, nema veze. Pokazat ću je njoj. Da, imam ideju. Ovo će mi sigurno trebati. Nikakve lepote. Evo vaša naručba. Baš brzo, hvala. Oho, crna boja u spreju. Da, to mi treba. Sad ću pokazati ovoj devojci šta znači dobar auto. 3, 2, 1. Gotovo. Još malo. Ovo je najbolje auto u mom životu. Šta je sljedeće? Aha, treba zalepiti šiljci. Sada izgleda zastrašujuće. I na točkove također treba staviti. Savršeno. Što? Jel mi se čini? Wow, znači tako, jel da? U redu. Neće odustati tako lako. Spolja sam ukrasila, sad moram napraviti lepotu unutra automobila. Mnogo volim mekana sedišta. Sad ću dodati malo detalja. Dakle, roze futrola za volan savršeno odgovara. Jao, kako je mekana. Gotovo. Da, imam najslađi automobil. I naravno, kako bez tebe, druže? Divno. Dodat ću malo svetla. Stavit ću LED trak ovdje. Odličan rezultat, svaka mi čast. Alex sigurno neće imati dovoljno fantazije da me pobedi. O, šta je to? Da li je unutra napravila sve roze? Šta da radim? Aha, imam lanac. Moj volan će biti mnogo bolji. Jer će biti metalni, a ne mekani. Ostaje sačekati da se lepako suši. Da, savršeno. Ostalo je malo lepka, tako da ću dodati još nešto. Lobanje će izgledati baš moćno i opasno. Eto, jesam rekao. I još ovdje jednu lobanju. Šta još ima? A, privezak. Super, bravo za mene. I još jedan detalj. Sada moj volan izgleda zastrašujuće. Moje auto je najbolje. Nisam se ni trudio. Vidjet ćemo šta će Vita smisliti. To je super. Što je to? Da li Alex ponovo kopira moje ideje? Da vidimo. Ukrasio je auto lobanjama? Jel mi zavidiš? Kako da ne? U mom autu ima dovoljno mjesta za sve. Čak i za mog omiljenog psa. Dobar dečko. Ponašaj se lepo. Vidi kakav auto imam. Ovdje ćeš spavati. Kakav užas. Moja beba neće moći da spava na tvrdom. Naručit ću je mekani krevet. Oho, tako brzo. Mnogo ste mi pomogli, hvala. Sad ću sve uraditi. Imat ćeš najbolji krevetac. Tako je. Vidi kakva lepota. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da jeste. Odmare ovdje. Svaka mi čast. Napravila sam odličan auto. Vreme je za cool selfie u cool automobilu. Da, baš sam lep. Više neće ostavljati stvari ovako. Uf, kakvo obezbeđenje. Dozvolite. Hajde, požuri. Pitam se šta je tamo. Novac. O ne, to je pas. Ogroman zli pas. Beži. Ko se to čuje? Šta se dešava? Nadam se da se ništa loše nije dogodilo. O ne, moja torba. Da, baš si dobar čuvar. Torba? Da, dobar dečko. Vita, izgleda da je to tvoje. O da, moja torbica, hvala.
Nema na čemu. Hej ti, čuvaj moje stvari. Nadam se da se lopovi neće vratiti. Kakva dobra igrica. Ne mogu prestati da igram. O ne, baterija se ispraznila. Šta sad da radim? Da, znam. Bolje igrica na telefonu može biti samo igrica na konzoli. Čak i mama je odgovarajuće mesto za to. Ostaje samo dodati TV. O, da, odlično. I konzolu stavit ću ovdje. Još mi trebaju vreće za sedenje. Da, odlično, sad se može igrati. Idemo. Ovo, šta je to? Zdravo, brate. Zdravo. Pridruži se. Wow, kako zabavno, sviđa mi se. Kakva sam lepa. Šta se dešava? Da li to igraju igrice? Aha, zabavljaju se bez mene. U redu, pokazat ću vam kako se treba zabavljati. Stavit ću kutiju ovdje. Otvorit ću GP. Stvari za žurku, savršeno. Zvučnik ovdje. I drugi ide pored. Tako je. I naravno, za pravu žurku je potrebna disko kugla. Što više svjetla, to je bolje. Zato ću okačiti svugde rasvetu. Pa, to je to. Moja žurka je spremna. Savršno. A sad, muzika. Pogledajte kako se zabavljam. Pridružite se. Šta je to? O, cool. Hajmo tamo. Da, idemo i mi. O, ja. Došli su moje prijatelji. Hajde zajedno da se zabavljamo. Ali zašto se Alex ne zabavlja sa nama? Igra sam. To sam ja kriva. Moram da učinim nešto. Alex, hajde kod nas, bit će zabavno. Baš lepo, ali imam bolju ideju. Hoćeš li odigrati jednom sa mnom? Da, naravno. Ali pazi, nikad ne gubim. Pokazat ću ti kako treba igrati. Ogo, ovo je stvarno zabavno. Hvala što si me pozvao. Nema na čemu. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada. Ozbiljno. Sva je u ledu. E, tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro je što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle, naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću, mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Mari, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla.
Ajde, slomi se već. Oh my god. O, juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okej. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljno za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallowe. A čokolade? Juj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama. Onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Yummy. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O, da. Jo, one, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire, izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta ima? Rastopljena lizalica? Šta? Kako da je jedem? Pa, dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladna da mi se zalepila za jezik. Hajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Ej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagetce, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoje jelo, Mija. Okej. Smrznute nagetce? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jau, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jau, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza. To nije fair.
Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoje. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva.